Kućna automatika je sistem koji se koristi u kućama, stanovima, hotelima i poslovnom prostoru. Sistem je jednostavan za korišćenje, održavanje i ugradnju. Kućna automatika može kontrolisati gotovo sve električne uređaje. Način upravljanja određujemo zavisno od potrebe. Kuća se može pripremiti za dolazak tako da bude zagrejana, bojler uključen, a sauna zagrejana u trenutku dolaska. Jednim pritiskom na dugme podesiti atmosferu potrebnu predstojećim aktivnostima. Kućna automatika će prilagoditi uređaje vašim potrebama. U skladu sa životnim stilom, navikama, maštom, željama i potrebama korisnika, kućna automatika ostvaruje koncept modernog življenja. Nedostatak vremena nadoknadit će pravilno prilagođen sistem kućne automatike.
Kada ste na odmoru, nemojte brinuti o bezbednosti. Vaša vikendica nije prazna, bar tako misle drugi. Cena sistema kućne automatike zavisi od zahteva korisnika. Sistem je potpuno otvoren za dalju nadogradnju u slučaju novih potreba.